Društvo za afirmaciju invalida Feniks održalo je danas redovnu godišnju izbornu skupštinu na kojoj je konstatovano da je u 2019. godini društvo uspešno radilo na stvaranju boljih i lepših uslova za život osoba sa invaliditetom. Usvojeni su izveštaj o finansijskom poslovanju i o radu društva kao i plan rada za iduću godinu. Društvo za afirmaciju invalida Feniks je u ovoj jubilarnoj 25. godini postojanja imalo veoma dobru saradnju sa svim institucijama, pogotovo sa opštinom Stara Pazova, istakla je za Radio Televiziju Stara Pazova predsednica društva Jelica Despot. Ovde se vidi pravi život. Ovde se vidi pravi život ne samo osoba sa invaliditetom, nego ljudi koji dolaze da prisustvuju našim poselima, krsnoj slavi, defileu, jesu bogatiji kada odlaze i to oni sami kažu. Mi smo se večeras obogatili za još jedan grumen zlata i to nosimo sa sobom.